Marija Žeželj je jedna od najpopularnijih youtuberki na našim prostorima, a njeni videi redovno beleže po više stotina hiljada pregleda. Naša redakcija imala je priliku da je poseti u Novom Sadu, a sa Marijom smo pričali o njenoj karijeri, odnosu prema fanovima, a ekskluzivno smo saznali kakvi su joj planovi za ovo leto i jesen. Pa ja sam prvo počela zapravo da snimam u 2014. godini i to sam odlučila da bude na engleskom jeziku i posle prva 2 videa sam odustala, sam vidjela koliko napora i truda treba za to. I zatim, krajem 2014. odlučila sam sad ću da počnem na srpskom da snimam i da uspem na srpskoj YouTube sceni. I donekle to mi je bio cilj do sada. Pa obično ili sednem i napišem par tema koje su običajne, koliko su najpopularnije na YouTube-u, ili se desi da u toku dana gledam YouTube, pošto svakodnevno gledam YouTube i odjednom mi sine ideja. To su oni koji su malo drugačiji videi, to su na primjer Basic Serbian Girl ili nešto tako slično. I to mi jednostavno samo padne na pamet i sve nadovezujem na to. Ja čitam sve komentare, iako mnogi misle da ne čitam zato što ne odgovaram na sve komentare, ali pokušam da usvojim i njihove ideje, ali opet da stojim do toga da li ja želim to da snimam, da li ja volim to da snimam, tako da uzmem u obzir njihov predlog, a i pitam sebe da li želim to da snimim. Sve zavisi da li sedim i pričam u kameru ili je potrebno za neku rutinu, na primjer. Za rutinu ili neki kreativniji video treba mi po par dana. Tu se naravno uključuje i montaže i snimanje i veliki problem najviše imam sa svetlom zapravo, zato što dan kratko traje i sad kad je leto mnogo duže imamo svetlost, tako da to je super. Ja sam se dosta promijenila zato što u početku sam bila tiha i moj prvi video kad bi videli ogromnu razliku. Mnogo sam slobodnija i nekako imam veću komunikaciju sa publikom, tako da mislim da definitivno postoji razlika. Najvažnije 2 stvari koje su meni dosta pomogle jeste da imate svoj stav i samopouzdanje, jer stav i samopouzdanje se dugo grade i meni tu najviše pomogla moja mama jer me svakodnevno podržava, ali na taj način ćete se odbraniti od loših komentara i ljudi koji će svakodnevno pokušavati da vam stanu na put. Pa ja svoje slobodno vreme iskoristim za YouTube i za školu, tako da ako nađem 3 slobodna dana, ja prespavam ta 3 dana, tako da je to ono što mi vraća energiju i obožavam da spavam. Pa da, mi youtuberi imamo veliku odgovornost zato što moramo da pazimo šta pričamo, na koji način im se obraćamo i jednostavno imamo odgovornost i prema njihovim roditeljima jer želimo da steknu i roditelji poverenje u nas da će njihova deca i naučiti nešto na YouTube-u, a ne da će gledati negativne stvari. Planovi za leto su da snimam puno vlogova. Otvorila sam novi kanal na kojem ću snimati vlogove i to je za one koji žele da vide nešto više od mene i koji žele više da me upoznaju. Namerno sam odvojila glavni kanal i vlog kanal zato što mnogi ne vole vlogove i želim da
držim se tog glavnog kanala, bude kvalitetan. I što se tiče Balkan Tube Festa, dolazim na Balkan Tube Fest. Prošle godine je bilo fantastično, više nego očekivano, a ovaj put mislim da će biti 5 puta bolje. Tako da jedva čekam. Zdravo svima, ja sam Marija Žeželj i pozdrav svima koji prate Famozu.